50. godine posle rata, u našem selu živeo je gazda Lazar. Imao je sina Mihajla, dobroćudnog dečaka, veselog i razigranog, i ćerku od 3-4 godine. Lazareva žena Stanica beše mila i draga žena. A gazda Laza, kako mu svi od reda tepaše, bio je oličenje zla. Često je tukao kako sluge, tako i sirotu Stanicu. Lazar u rat nije išao. Za više stoke grla u zamenu za glavu, Lazar brzo postade i bog i batina u selu. Bio je Lazar sposoban za vojsku, ali kako? Elem, jabuka ne može da padne ispod kruške, tako da mu ni otac ne beše bolji, već isti, možda čak i gori. Te ode kod tada već ostarelog Blagoja, stare vračare i travara, da mu napravi napitak, kako njegov jedinac, kada dođu da ga mobilizuju, padne u krevet tako da izgleda kao da mu je duša u nosu. Napravi Blaža to njemu. Otac ode srećan kući, dade sinu, objasni sve on to gazda Lazi. Dođoše vojnici, tražiše Lazara. Kada su ga videli, shvativši da od njega nema ništa, uzeše volove. A kao što je opšte poznato tada u to vreme bilo, država daje topove, bogati volove, a siromah sinove. Teška vremena, zaista teška za jednu malu državu kao što je Srbija. Pravdao se stari, zloćudni starac. Pravdao svoju dušu grešnu po selu, da mu se loza ne ugasi, da mu se seme ne zatre. I zapamtite ovo, da mu se seme ne zatre. Lazar se na tuđoj muci obogatio, leleku i bolu, a posebno je bio kiva na raju, tada mladića koji sa Lazarom nije imao apsolutno nikakve veze. Raja je bio momak za primer. Pre nego što je došlo do rata, oženio je Maru, u koju je Lazar bio zagledan i želeo je za sebe. Ali, ko prvi devojci, njegova devojka. Mada, i da je došao pre, ne bi imao šanse. Rada je istinski volela svoga muža. Jer znali su se od malih nogu. Držali se za ruke još kao deca i obećali jedno drugom da će se kada tad venčati. A jesu. Rat ih rastavi
na par godina, a ona ostade sa njegovim ocem i majkom. Ali, da se vratimo na priču o gazda Lazi. Jednoga jutra gazda Laza odlučio je da krene i kosi svoje livade. Mihajlo je tada imao 10 godina. Vreme sa ocem retko je provodio, jer Lazar je, morao da ide, da kupuje stoku, da prodaje stoku, da pije, za svojim pajtašima, da se opija, kocka, druži i tako dalje. Dete oca nije ni viđalo. Samim tim ugrabi priliku te zamoli oca da povede i njega. Lazar je svakome znao da kaže ne, ali ne i svome sinu, Mihajlu. Uzjahao je vranca, Mihajla uzeo kod sebe. Lazar je išao prvi. Okrenuo se i video da je Raja seo na zaprežna kola koja su vukla 2 vola, te ga kandžijom udario tako da i ostale sluge zabole. I glasno obrusio: slugo, ti nisi tu da sediš, volove vodi. Svi su ćutali, niko reč nije rekao. Brzo, kroz šume i livade, stigoše do izvora. A pošto je izvor bio blizu puta, vidjela se pored zelene jarko žuta trava, skoro kao da je zlatom obojena. Lazar se zlokobno okrete te reče: Rajo, u povratku ćeš da mi pokosiš onu travu. Danas je tvoj srećan dan. Duplu dnevnicu ćeš da dobiješ. Svi ćutaše, ali to je čuo i mali Mihajlo, te u sebi mislio: šta je to tako posebno kod te trave? Dan je išao polako. Prva kola su već bila napunjena. Te Lazar uze volove i sa 2 sluge ode kući. Brzo oni to istovariše, ali reši Lazar da odmori, misleći da ga je, jahanje jako zamorilo. Sede čovek da popije čašicu 2 rakije, za to vreme na livadi. Još uvek se kosilo. Mali Mihajlo je ostao na livadi i tražio od radnika da im i on pomogne. Nije bio zloban kao otac. Duša mu je bila poput pamuka.
ali niko se nije usudio da mu kaže da bilo šta uradi. Ali jedan stariji čovek reče: dete, aj kad si navrlo, ova voda je topla, skoro pa vrela. Idi na izvor, blizu je, te zavati hladne vode. Mihajlo postavi se kao ravan njima, posluša i ode. Radnici brzo shvatiše da je Mihajlović trebao da se vrati. Mihajlo je napunio jednu flašu vode, a kada je krenuo i drugu, nagazi na onu, kako on reče, zlatnu travu, te pade ko pokošen. U povratku nije prošlo ni 5 minuta. Lazar je naišao, vodeći kao 2 konja svoje 2 sluge pored sebe. Videvši da mu sin leži u onom krugu, zatrča se, uze malog, te trčećim korakom ode kući. Brzo stavi dete u krevet, stanica zakuka, zaurla, a on je raspali takvom šamarčinom da je krv tekla iz njenih usana i nosa. Ti si kriva, kučko jedna, ti si me naterala da ga povedem. Znao je Lazar, te malog Mihajla brzo uze u naručje, stavi na čezu, uzjaha konje koji su vukli tu čezu i ode kod deda Blagoja. Deda Blagoje mu reče: mali će preživeti, ja ne mogu da ti pomognem, ali neće niko drugi moći. Ako ne mogu ja, ne može niko. Veruj, Lazare, niko ne može. Mali je ugazio u vilino kolo. Pa može li se bilo kako šta? Ne može, Lazare. Ne može. Ti znaš da bi ja za čistu dušu sve uradio, ali ne može. I tako, 2 godine nakon toga, stanica je napustila ovaj svijet. Lazar se sve više i više odao alkoholu, te je raskućio ono što je nakrao i kućio. A Mihajlo, on je živeo još nekih 30 godina, ali onako kako je ležao u travi, tako je i ostao. Levu, desnu je vukao, levu nogu je vukao, desnu ruku je niže takođe vukao, iskrivljenu, bio je hrom, i mutav, te nijednu reč nije mogao da progovori, a da ga bilo ko razume. Siroti Mihajlo, nikome zlo nije učinio, samo je hteo da pomogne i vodu donese. A setite se onoga što sam na sredini priče rekla. Da mu se seme
ne zatre. Slučajnost ili ne, Mihajlo nije imao poroda, a Lazareva tiranija i njegovo potomstvo su završeni sa Mihajlom.